Dobrodošli. Vaš Aleksandar danas spremat će za vas brzi kolač od jabuka. Za ovaj recept potrebno vam je sledeće: 4 jabuke, pola kilograma jabuka, 150 grama šećera, 125 grama margarina, 2 jaja, malo margarina za podmazivanje tepsije, 2 kašike šećera, ili otprilike 45 grama, 1 vanilin šećer, 1 kašičica mlevenog cimeta, 2 kašike mleka, pola kašičice praška za pecivo, 250 grama brašna, jabuke oljuštiti. Fino, lako, polako. Pa onda pređite na drugu. I gotovo. I onda pređemo na treću. I treća gotova. Pa onda uzmemo četvrtu. Evo, sada je gotovo. I četvrta jabuka je oljuštena. Ove 4 jabuke opraćemo kroz maz vode. Evo, kao što vidite, jabuke su oprane. Znači, jabuke isečite ovako, lakše. Na 4 dela. Izvučemo sredinu. Skidamo deo gde su koščice. Eto, vidite, ovako. I tako sa sve 4 jabukicu radite. Isto. Eto, gotovo. Šta je sledeće? Jabuke sečete na ovako. Eto, vidite. Tako. I ponovo ponovite postupak. Eto. Tako. I sa svim delovima jabuka uradit ćemo isto. I to, verujte, ide veoma, veoma brzo. Vidite, otprilike te neke debljine. Eto. Uzet ćete jednu činiju, ubacit ćete sve ove jabuke. Evo, ovako. Onda uradite sledeće: 2 kašike šećera koje ste ostavili sa strane, posućete preko njih, pakovanje vanil šećera, i jednu punu kašičicu cimeta mlevenog. Eto, tako. Ili celo jedno pakovanje. Onda ćemo mi to ovako lepo, fino sve pomešati, sjediniti. I ostaviti to tako da stoji, dok mi budemo spremali testo za ovaj kolač. Može i 28, ali kolač biće tanji. Znači, 26 vam preporučujem da bi bio ovako idealne debljine. Potreba nam je margarin. Evo, margarinom ovako fino, lepo premažemo pekač. Sada ovo ide u relu, da se zagreje, da se to otopi, pa onda mi to kasnije izvučemo da se to ohladi. I kada se ohladi, mi tu sipemo testo, poređemo jabukice i ide na pečenje. Naravno, relno uključite da vam se zagreje na 200 stepeni. Ništa, idem ja to tamo da stavim. Evo, kao što vidite,
margarin se otopio i sada čekamo da se ohladi. Stavit ćemo ga nekih 5 minuta na hlađenje. Ja mislim da će mu biti zaista sasvim dovoljno da to sve bude kako treba. U brašno sipite polovinu kašičice praška za pecivo i to lepo promešajte ovako, sjedinite. Evo, sada ćemo sipati margarin koji se malo otopio na sobnoj temperaturi. Prvo ćemo umutiti margarin sa šećerom, mikserom. Sada ćemo dodati 2 jaja. Jedno jaje, drugo jaje. Ćemo opet malo mikseriti. Dodat ćemo brašna, gdje smo već sipali prašak za pecivo. Eto tako. Ostalo nam je još 2 kašike mleka da sipemo u ovaj naš kolač. 1, 2. Sada ćemo to sve lepo sjediniti. Gotovo. Mlek se ohladio i savršen je da sipamo testo u njega. Evo ovako, bude svuda ravnomerno. I kada smo to uradili, onda ćemo ređati naše jabukice. Ovako. Taj deo ide unutra. Eto, tako. Evo, nadam se da vidite. Evo kako to ide ovako unutra. I tako po redu radite. Bude lepo. I znači slobodno pritisnite da to lepo uđe u testo. Ovo ide veoma, veoma brzo. Zato je ovo jedan od najbržih kolača. Jabukice da lepo postrojite, da one dođu tako, jedna do druge. Sve to tako ponavljati dok ne ostanete bez jabuka. Ovaj šećer i cimet i sok od jabuke što su pustile, to ćemo da ostavimo za kasnije. Kad kolač bude gotov, da ga prelijemo time. Da on bude onako sočan. Ovo sada ide tamo da se peče. Vidite kako to prelepo izgleda. Nadam se da vi to lepo vidite. To je predivno. To se peče u vrelni zagrejanoj na 200 stepeni. Sada ćemo smanjiti temperaturu na 180 i čekati nekih 30-ak, možda koji minut više, odoh ja to da stavim. Trebalo mu je 35 minuta, otprilike, da bude ovako, lepo. Šupljikasto, sočno, ukusno, savršenstvo od kolača. Uzet ćemo silikonsku lopaticu. Ovako ćemo malo razdvojiti njegove ivice. Tako. Uzet ćemo postolje. Ovako preručimo. Vidite kako je on divno ispečen. Eto ljudi, mog najbržeg i najlepšeg kolača ikada sa jabukom i sa cimetom. Sada ćemo iskoristiti onaj sok od jabuka što je on je ostao i premazati njega. Ovako. Vidite kako to presijava. A tek miris cimeta. Ovo je savršenstvo od kolača. Onda ću uzeti prah šećera od osko. Eto tako.
Ovo vam je savršeni kolač od jabuka. Vidite vi to. Vidite tu teksturu. Vidite koliko je to ukusno, koliko je to dobro, koliko je to mirisno. Ma svačega tu ima. Da vidimo koliko je ovo dobro ispalo. Ja ću da isečem jedno manje parče. Da vidimo. Radi probe. Kako je to ispalo. Mislim da deluje predivno. Za dekoraciju ovog prelepog kolača i preukusnog kolača iskoristit ću jedan sladoled od voća. Evo imam maline, jagode, jabuku i bananu. Sve je to bilo u hladnjaku, još je zamrznuto. Jeste da sam ga 15 minuta držao malo da se otopi, ali kao što vidite još ima onako ledene kristale. I iskoristit ću ovaj svoj specijalni aparat koji pravi te smuti, takozvane zdrave sladolede, bez veštačkih boja i aditiva. Maline i jagode stavimo u aparat za smuti. Uzet ćemo još malo prah šećera i ovako malo po tanjiru. Eto, možete malo po sladoledu da bude slađi. I prijatno vam želi vaš Aleksandar. Uživajte. Predivno je. Savršenstvo. Eksplozija ukusa. Do sledećeg viđenja. Želim vam prijatne dane i uživajte u ovom mom prelepom kolaču. Biće još tu puno ovakvih lepih recepata.